Dečija pozorišna sekcija Kulturno-umetničkog društva Milan Rastislav Štefanjik iz Bingule funkcioniše u kontinuitetu već duži niz godina. Nedavno su premijerno izveli kratki komad pod nazivom Mama, dođi da se igramo po tekstu Marije Kotvaš Jonaš. Reč je o predstavi koja na duhovit način predstavlja konflikte između brata i sestre dok majka pokušava da ih pomiri. Mlada Tijana Farkaš, koja je i ovog puta preuzela ulogu režisera, učestvovala je na više dramskih seminara, tako da se rad sa decom odvijao lako i sa zadovoljstvom. Mogu da kažem da nam je tim probama bilo veoma zanimljivo. Svi su uspješno naučili jako brzo tekst, tako da nam ni to nije predstavljalo problem. Zatim smo pravili scenografiju, za kostime su se pobrinuli roditelji, tako da je sve išlo lagano. Sa 2014. godine učestvujemo na smotri Tri krađe u Staroj Pazovi i ove godine ćemo u decembru također učestvovati sa predstavom Mama, hajde da se igramo na tekst Marije Kotvaš Jonaš. U predstavi učestvuje 8 devojčica uzrasta 8 do 12 godina. Za njih je gluma izazov, a aplauz publike najlepša nagrada. Glumala sam koleginicu, nije bilo teško. Jeste se lepo družili dok ste uvežbavali ovu predstavu? Pa, jesmo. Ja sam glumila mamu. Koliko je bilo naporno da uvežbate ovu predstavu? Pa nije baš bilo jako, ali smo dosta dugo vežbali. Sa ovom predstavom pozorišna sekcija iz Bingule sprema se na festival Tri puta Đ takmičarskog karaktera koji će biti održan početkom decembra u Staroj Pazovi.